volela bih da to sve neko uradi za mene i da me samo prepusti mikrofon i pevanje. Možda sam se ja malo zasitila toga kada sam bila u TAP-u i ranije, znači to je neki period kad sam bila tinejdžer i bilo je stvarno puno toga, znači meni je to došlo do ovde, bez obzira koliko sam jedan moment uživala, meni je to počelo malo da smeta i onda sam poučena, ljudi u mom okruženju komentarišu razne pevačice i pevače koji se stvarno mnogo pojavljuju i uglavnom im dođu, izađu na nos, tako. Ja stvarno ne želim nikom da izađu na nos, želim da neko uživa u mojoj muzici, u našoj muzici, a ne da sad, ne znam, sedimo u svakoj emisiji pričamo ne znam čemu, u kuvanju, to okej okay ponekad, ali stvarno ne znam. Znači, ne znam, jednostavno, kad imam nešto pametno da kažem, kad imam neki poseban razlog, povod, onda da. Trenutno je u kolima Pink i to stari album, zato što Sara to traži, Tepersi. Na nekim kompilacijama imam Marilyn Mansona, Alice in Chains, recimo tako tu neku muziku. S druge strane, pusti mi Martina Solvega, koji je to tako neki DJ, neki pop, u stvari vrsta muzike, zavisi od raspoloženja. Čak sam Sara jednom pustila Psychosocial spot na YouTube-u i nju se svidjelo. Ponudim joj sve, znači pustimo i motamo i kanale i menjamo i radi sve. Ona ima svoj neki ukus i od recimo Pink neće svaku pesmu, nego ima neki koje voli, znači ima svoj ukus od ono što je njoj ponudim. Spava mi se puno, nisam se naspavala od kad sam se porodila, znači to se nije promenilo i čak i ako imam volju da izađem negde, u posljednjem momentu dok nju uspavam, ja sam već, ne mogu ja, pustit ću neki film ili ću sestima na Facebook.